Trebalo je da je zaustaviš, vidi na što liči. Ako se svi ko ti, pođite. Pa čak ja ti kažem. Moramo da pozovemo vašeg supruga. Molim vas, nemojte da ga zovete, napravit ćete mi ogroman problem. Još ako čuje s kim sam. Noćas ste imali velikih nevolja. I vaš prijatelj. Istine i laži. Večeras u 21. Na Prvoj.